dubina mora da bude? Dobro je, 90. 90? Kako ide posao? Odlično. Dobro ide? Dobro ide. Koja firma? Ide. Koja firma? Firma je Dalkom iz Smedereva. E, bravo, super. 90 dubina, širina koliko? Pa širina je 40, koliko je širina? 50. 50, a? Radite i uveče, kažem? Radimo sve dok... Do 10 uveče? Do 9, do 10, sve zavisi. Do 7 sati. Do 7, ali pa je nekad možda... Ponekad i duže.